Nije običaj, ali eto, desilo se. Đorđe Petrović, to jest gost u ovom razgovoru za YouTube kanal Lesto, je došao na razgovor na svoj rođendan. Pre svega, hvala ti mnogo na tome i srećan rođendan. Igore, daj da ga iznenadimo eno tamo. Ovo kako ste sakli, hvala puno. Da, nije očekivao. Da, to je. Đorđe, evo, ovo ti je mali poklon, ovo je za suprugu kad ide u prodavnicu ili kad nosi za bebu nešto, to je za to. Sačuvamo. Da, a evo ti majica, nešto kao, počeo sam ja, malo me zanima da pravim te stvari, evo ti majica jedna sa grbom orlića i sa grbićem u boji srpske zastave. Eto, ovo ti je uglavnom za spavanje, moram ti reći. Hvala puno. Naravno, osjećam. Eto, da znaš, srećan rođendan. Hvala puno. Hvala tebi što si došao na rođendan. 8. oktobar 1999, ili tako? Tako je. Hvala naravno Mozartu, hvala Vernjanu, evo je kafica. Nego reci mi, kada si, na primer, punio, ne znam, 10, 11 godina, i si mogao da zamisliš uopšte da ćeš sa 25 biti ovde i da li je ovo što sada proživljavaš, a to je da si golman Strasbura, da si zapravo u Chelsea-u, da si prošao, da si postao profesionalan golman, da si branio nekoliko prijateljskih utakmica za reprezentaciju. Da li je to više od onoga o čemu si maštao kao dečak? Svakako da, mislim, sa 10-11 godina, tad sam baš, ja mislim, krenuo da branim, sa 10 sam prešao sa igrača na golmana. Ma nisam, mislim, normalno svi mi sanjamo velike snove, ali nikad nisam, mislio da to mogu da ostvarim, verovao sam, ali nisam mogao da, evo sad sa 25, napunio danas 25 godina, stvarno, kako mi se život u poslednje 2-3 godine promenio i da sam od Čuke stigao do Chelsea-a. Evo sad sam u Strasburu, branio prošle sezonu u Premier Ligi, stvarno nemam reči, mislim, stvarno kako bi opisao svoju sreću i šta sam sve uspio da postignem. I tata si, suprug i tata si. I tata. To je bila želja prošle godine za rođendan da, da? Baš smo, tata mene, ali ne znam kako, mislim, svećice kad smo duvali, ja zamislio želju i kaže mi tata, bit će. I posle 3-4 dana supruga radila test za trudnoću i bukvalno 3-4 dana posle rođendana. I kaže, trudno sam, rekao, to je to. Znači, posle 3-4 dana meni se želja ispunila, tako da... Nemoj da kažeš, ali jesi sinoć nešto pomislio kad si slavio sa prijateljima? Jes. Jesi, dobro. Eto, za godinu dana da kažeš da li se ispunila, važi? Vidjet ćemo. A nije bila ništa. Mislim, najbitnije je bila. Dobro. Jasno. Đorđe, trenutno si u Strasburu, sad si na pauzi ovih nekoliko dana i zaista se mnogo stvari dogodilo u tvojoj karijeri u prethodnih godinu i po dana. Eto ti kažeš, valjda malo i da proširimo na te 2 ili 2,5 godine, ali mnogo stvari se dogodilo. I privatno i poslovno. Kako se ti nosiš s tim? Da li te neki put uhvati, da li ću sve postići? Kako uspevaš da prihvatiš sve? I evropsko prvenstvo, i ne znam, iz Čukaričkog u Ameriku, u Americi izabran za golmana, najboljeg golmana, pa onda poziv Chelsea-a, pa odlazak u Strasbourg. Kako, pa kažem ti, otac, suprug, kako stižeš ti sve to? Pa, ne znam, tu je porodica, pomažu oni dosta, tako da, evo, poslednje 3 godine svako leto se selimo, tako da, to je 2. Prvo iz Bostona za London, pa onda London, Strasbourg, malo nam je, ja kažem, ja pitam, rekao, što se mene tiče, ja kažem supruzi, rekao, ja mogu, rekao, meni je najmanji problem, rekao, sad opet tu imamo, i da smo nas dvoje, pa je lagano, ali opet sad imamo bebu, tako da sad je malo teže, ali nekako, ne znam, opet iz Bostona za London, onda išao sam u Chelsea, to je bilo uzbuđenje, nije bilo nikakvih ni problema, ničega, jedva sam čekao da krenem i da sletim tamo i da to sve krene, tako da opet sad Strasbourg,
evropsko prvenstvo. Stvarno mi se dešavaju lepe stvari i uživam u tome, tako da uspijem da stignem sve zato što su sve to lepe stvari, nije nikakva, da kažem, nešto što se mora. To je jednostavno uživanje. A sada, kada si dobio ćerkicu, dešavalo se da tvoja supruga putuje bez tebe i čuo sam da ste imali pomoć jedne od osoba koja je bila gost ovde, baš si pogledao broj koji je, to jest ovaj natpis koji je Ivana Španović nosila kada je izgubila medalju zbog toga što je se otkačila ova, kako bih to nazvao, ovaj papir, tu su i te zihernadle i od tog papira je ostao trag i zbog toga je izgubila medalju. Molim? To je taj papir. Da, to je baš taj je donela, da. I možeš li ispričati tu anegdotu šta je tvoja supruga doživjela s Ivanom Španović? Putovala je sa bebom i sa, evo sad baš pred 2 nedelje kad su dolazile prvi put i letele su preko Frankfurta, to jest, pošto to, da kažem, najbolji aerodrom, onda posle toga ima 2 sata kolima do Strasbura i bila je tu i njena snajka i onda su trebala im je pomoć, ovi koferi i kolice i sve, Ivana je, ali treba pomoć, onda je malo Ivana i držala i bebu i kolica, tako da je hvale ovo prilikom da je se zahvalim što je pomogla eto supruzi i da se opet i pridržala je malo, stvarno je kraljica. Kakva lafica. Lavica. Da li ti je bila potrebna pomoć u karijeri i ko je možda pružio najveću pomoć u karijeri? Ako izuzmemo, na primer, tatu, porodicu, ima li neka osoba koja je baš bila od velike pomoći tebi u karijeri? Pa ima svakako, ali isto ako bi Olivera Kovačevića koji je eto negde u tom trenutku, koliko sam ja tad imao godina, 15, 16 možda, to je bila prva godina u mladincima. Stvarno neki težak period gde sam ja branio u kadetima, onda posle u mladincima, uvek je bila mlađa generacija, mi smo tek došli, igrali smo tad Ligu šampiona za mlade i onda nisam ni branio i, ja kažem, neko nezadovoljstvo, nego sam hteo da idem da branim. Prvih 6 meseci u omladincima nisam branio i teo sam da idem i baš tu zimu je Oliver došao u klub i počeli smo da radimo i on je ubeđivao kao ma ne, ostanite, napravit ćemo dobru priču. Onda je i direktora Matijaševića i vlasnika kluba Dragana Obradovića ubeđivao kao ima potencijala. Video u meni to, verovatno verovao više u mene nego ja što sam verovao. I ja tad kad nisam branio, on je otišao kod njih i on će braniti za prvi tim. Oni su se ljudi smijali, mislim, nisu, opet ne braniš o mladincima, a branit ćeš za 2-3 godine u prvom timu, malo je bilo ambiciozno i nerealno, ali stvarno taj period koji smo prošli zajedno, eto, bio mi je trener u mlađim kategorijama, posle sam se bio priključen prvom timu, pa kad sam bio u UMT-u na pozajmici, isto sam trenirao sa njima 2-3 puta nedeljno, tako da njega bih istakao stvarno i to poverenje koje ima u mene i verovo i stvarno mi je, mogu da kažem, da iskoristim taj izraz, fudbalski otac, tako da on je neko ko mi je pomogao, a i posle u nastavku karijere sam sa svim trenerima golmana imao dobar odnos. Tako da, ali eto, istakao bi njega, Olivera. Da li si tada počeo fanatično da treniraš? Pričao sam sa Milovanom, tvojim prijateljem, kojeg pozdravljam ovom prilikom i zahvaljujemo na pomoći za pripremu za intervju, koji je sjajan, koji se isto oženio sad skoro, s kojim me upoznao moj sestrić Marko i koji je fantastičan tip. I Marko, ali i Milovan, da ne bude zamlude. I on mi kaže da si fanatičan u treningu. On je bio kod tebe u Londonu. On kaže ti kad tražiš kuću ili kad tražiš, ne znam, stan, daj da ima teretana tu blizu odmah. Pa da, to mi je... Evo sad u Strasburu, pošto je stvarno bilo
stvarno ne znam koji je, jer baš sam pričao s njim, rekao, ima novih zgrada, nije ono sad, ok, Strasbourg važi da je stari grad, onako da je očuvan i to jeste centar grada, ali oko grada stvarno ima novih zgrada ali nema stanova uopšte, ja ne znam ono da li možda to je kod njih takva kultura da oni to možda kupe ljudi ili kako god. I to stoji prazno, mislim, dosta stanova, ono, vozimo se žene i ja, vidimo neku lepu zgradu, kaže ona samo da nađe, da možemo ovde da pogledamo nešto. Ono, spuštene roletne, ne živi niko, ali baš je teško da se nađe stan. I tu kuću koju smo imali, jednu jedinu malo je van grada, ja rekao daj šta daš, mislim, ono, ne mogu sad tražim da to bude perfektno. Mislim, lepa je kuća nova, renovirana, ali rekao, ne mogu sad ono, nema teretana. Ako mi nešto treba, otiću do kluba, jer opet sve je blizu, 15 minuta. I mi kad smo se uselili, ja se vozim tu i bukvalno 200 metra od kuće teretana. Pored toga, ono, fizioterapeuti i sve te stvari neke, rekao, top. Rekao, ne treba, i samo izađem iz kuće u opremi i do teretane kad trebamo nešto da odradimo. Tako da, da, to mi je ono, ne znam, to sam, kad sam kad sam ušao u prvi tim Čukaričkog, kad sam počeo da branim, nisam ono toliko, ajde da kažem, posvećivao pažnje tome ni, kao ni, ajde da kažem, ni, ono, mislim, ok, mislim, klinci je, da kažem, na talenat nešto, imao sam, hvala Bogu, imam dobre fizičke predispozicije, pa sam mogao, ali onda opet negde ako želiš da napraviš nešto više, moraš da radiš više i da ulažeš u sebe i onda je to tako nekako postepeno krenulo. Imali smo kondicionog trenera za golmana u prvom timu i onda smo radili nekako, imali smo taj neki mikrociklus tokom nedelje što se tiče teretane i onda sam vidio da se nekako osjećam, a kad napravim, ne znam, sreda, četvrtak, taj neki trening snage i ti nekih skokova, da sam nekako, ono, subota koje utakmice, da se osjećam bolje, da sam nekako eksplozivniji. I onda mi je to tako nekako krenulo, bolji osjećaj, posle toga se eto desi taj transfer, otišao sam u Ameriku i stvarno ono, volim da celu nedelju napravim onako da bude kako treba, da se u subotu osjećam, da se u subotu osjećam da imam moć, da mi je ono, da sam, i da imam taj tonus u mišićima i pre toga je to krenulo davno, pre nego što sam upoznao Milovana, sam baš taj period kad nisam branio u mladincima, tih 6 meseci, pošto je moj tata ono, on je ono rad i samo rad, kvantitet. I pošto sam išao sam vanrednu srednju školu kad sam se preselio u Beograd i nisam branio tih prvih 6 meseci i šta ćemo, ajde, mislim, moramo da radimo, treniramo, bolje to nego da sedim kući, ono, da, ne znam, gubim vreme. I onda je bilo ponedeljkom sam trenirao 2 golmanska i 1 sa ekipom, znači to je 3 treninga, utorak 4, sreda 3, četvrtak 4, onda je petak bilo malo manje 2. I on je tu bio kod mene, ono, vozio me kad nije tu, kad je bio na poslu, kako se zove, opet prevoz, šta ću. Tako da, hvala Bogu, sestra je bila tu, pa je ona prala sve što je trebalo, tako da, to je taj period kad sam trenirao baš dosta i mislim da se to na kraju isplatilo i da se sve vratilo. Tako da, i to, ajde da se nadovežem na to što je Milovan rekao, da, volim da imam sve tu, da kažem da fanatik sam što se toga tiče, da sve bude kako treba. Milovan da je pravi saradnik i prijatelj, on bi spremio i teretanu za tebe da bude spremna, međutim nije uspeo da spremi. Samo neki izgovori, neke ventilacije. Nešto izgovori kao ventilacija. Kasni. Milovan će uskoro otvoriti teretanu na Adi, eto tako da ona će biti specijalizovana za sportiste, pogotovo za fudbalere, tako da eto da znate za to.
Ovo je naravno reklama, ispostavit će se faktura. Milovane, nemoj ništa da brineš. Da, tako da znaš. Ali htio sam te pitam, vodiš računa, kaže mi Milovan da vodiš računa o svemu, o ishrani, o treningu. Reci mi, je li ta narukvica, ona narukvica koja analizira... Vup, da. Da, možda mi kažeš nešto i samo možda podigneš da... Igor, možete da snimite? Vidi se, super. Pa to mi je krenuo, to sam u Americi sam dobio kad... Hteo sam da pratim nekako, ne znam, najviše sam teo da pratim san i kalorije, to mi je bilo ono, da znam koliko mogu da jedem, pošto volim misli da jedem. I oni kao, ja sam teo da uzem onaj prsten, ne znam kako se zove, aura. Znam na što misliš. Ali mi je mnogo nekako nezgodno, ne mogu ni u rukavici da ga koristim, stvarno je glomazan. I oni kažu, oni mi kažu ima neka nova stvar, to je bilo pre 2 godine. Ja nisam ni znao za to i dosta slabo ljudi koristilo VUP. Sad sve više viđam da sportisti, ovako i ljudi, da koriste ovu narukvicu. I ja rekao, hajde da probam, šta mislim, ono ništa ne gubim. I ja probam i stvarno mi ono može i da ima neka, ima ovaj čip ovde, možeš da staviš, imaš kao podrese i one aktivni veš, staviš taj čip i sve meri, tako da stvarno prava stvar, ja sam, kažem, zadovoljena. I dobro je što ima, možeš da kupaš druge narukvice, da si igraš, tako da. Ma da, usklađuješ, vidim da se vodiš se računa danas, sve si tonove. Svaki detalj je. Sve je bitno. Na mjestu, pa rođendan je. Da. Ali to počelo još od kad si bio mali ili je to negde se pojavilo kad si počeo da, mislim to, da vodiš računa o svim? Da. Pa, iskreno, kao što sam rekao, nisam toliko vodio računa, ali to je nekako sve krenulo. Ne znam, osjećao sam se bolje, pa ajde možda da dignem opet nešto, da napredim, možda će ovo da mi pomogne, možda pa pokušavam, probam na sebi, testiram se. Aca Veselinović ti je dao priliku da debituješ u Čukaričkom. Gospodin čovek i stvarno jedna figura u svetu fudbala srpskog koja je onako odskače, ako tako mogu da kažem, tim svojim stilom. Da. Jesi imao tremu? To je bilo protiv Lučana. Protiv Lučana sam prvi put branio, da. Mislim da smo 2-0 pobedili. Mislim da je bilo 2-1. Ne, nisam primio gol, ja mislim. Nema veze, znači debi protiv Lučana. Prve 4 utakmice, mislim, debitovao sam iza prve 4, nisam primio gol. Da si imao tremu? Pa jesam, kako nisam. Imao sam tremu, ali opet Oliver mi je rekao, kaže, znači samo prva odluka, samo da prođe prvu utakmicu, poslije će sve da bude, iz utakmice će biti sve lakše. Ali nemoj da, kreneš, staneš, ne znam, neka dubinska lopta, kreneš, staneš, ako si već odlučio da kreneš, idi, makar pogrešio. Najgore ti je da možda sam mogu da krenem, pa onda da budeš na pola i onda da bolje ovako, kaže, i onda prva odluka je najbolja odluka. I eto, ta utakmica je prošla, sve je bilo kako treba, opet nisam imao ni toliko posla, da kažem, par rutinskih intervencija. I to je to, posle toga je sve krenulo onako, imali smo stvarno mladu ekipu. Ja mislim da je bilo, ne znam, 7 ili 8 igrača ispod 22-23 godine. I opet isto na klupi je bilo isto dosta igrača. A isto i Aca je bio pravi čovjek za tu ekipu jer je znao kako da, opet i radili smo dobro, radili smo jako, a i znao je nekako kako može i da kontroliše jer je opet bio malo je strožiji, ali imali smo dobar odnos svi sa njim i znali smo šta želi od nas. Sećam se i prvog upoznavanja, pošto ne znam sad koliko ljudi, on svim obraća sa vi. Ja sam u tom trenutku, koliko sam 19 godina, vratio se pozajmice iz IMT-a i došao da se upoznam sa njim. I on meni kaže vi, ja se okrećem, gledam, rekao da nije direktor ili da neko nije tu od starijih ljudi. Kada ono priča mene, rekao da ja nisam znao, nisam bio i onda posle sam skontao da je on svima na vi stvarno, mislim, gospodin čovjek i sve najbolje njemu. Interesantna je stvar i kako si se spremao i ko ti je davao savete za debi u Chelsea, je li tako? Da li je to bio Rhys James pred utakmicu? Da, Rhys James imali smo, pošto u tom trenutku baš onako rezultati nisu bili, bilo je jedna dobra pa onda ne znam 2
izgubimo ili tako nešto, ono, mislim, nisu rezultati, stvarno veliki pritisak i mislim da protiv Evertona sam debitovao, ali on me spremao za prvu utakmicu, to je ono kad sam znao kao da ću da branim, to je bio Sheffield. I imali smo nekako ono kao posle utakmice smo da se okupimo malo, jer je bilo da nismo imali vremena u toku sezone, da se okupimo malo, da kažem, da poboljšamo tu hemiju u ekipi. I izašli smo svi onako timski na večeru i on u nekom onako nekako ničim iznenadno me zagrlio, kaže trebamo te, kao vidim koliko radiš, koliko si posvećen, kaže zaslužit ćeš, kaže sve stvari koje će ti se desiti bit će dobre. I ja u tom trenutku nisam ni znao da ću da branim protiv Sheffielda, jer to je bila baš ona utakmica posle Evertona i nismo ni znali kakva je povreda Sancheza, Roberta, i onda opet ja rekao, ma vratit će se Robert, mislim, nisam ni očekivao da kažem negdje da ću da branim. Međutim, eto, otvorilo se tako da je, mislim, bio između 6 do 8 nedelja, bio je povređen. I eto, smo onako zagrli i to mi je stvarno pomoglo. To mi je pomoglo nekako, dalo mi je veru da oni veruju u mene, da imaju poverenja i da sam ja sam preuzeo da je tu nekako odgovornost i stao sam, i to je opet tu utakmicu bi uporedio sa utakmicom protiv Lučana, jer opet isto bilo 2-0. Isto nisam imao puno posla, ali je bilo isto onako za prvi put na Stamford Bridgeu protiv Sheffielda 2-0, clean sheet, odmah prva utakmica, bilo sve je krenulo kako treba. Jako dobar odnos je uspostavio, kad već pričamo o Chelsea sa nekim momcima iz Chelsea. Prvi komšija ti je Kukurelja u Londonu bio, da. Stan iznad. Ne, 2 sprata ispod. 2 sprata ispod je bio. Kukurelja je stvarno jedan, dosta ljudi ga nekako ili ga vole ili ga ne vole, ali ja šta mogu da kažem, iz svakodnevnog druženja s njim, nismo sad imali vremena toliko da se družimo van terena. Jeste, živjeli smo isto u zgradi, ali on ima, mislim da ima 3, mislim, ima 5, 3 i godinu dana. Tako da, tu je supruga, tako da on je po ceo dan na nogama. I da, stvarno je isto i da kažem, sve ove stvari što smo se zaslužili, ovako evropsko prvenstvo, gde je bio po meni u top 3 igrača Španije, koja je osvojila evropsko prvenstvo zasluženo. Mislim da je najbolja reprezentacija bila na turniru. Mislim, to su i pokazali. Stvarno, tu i Mudrik je bio isto živo pored nas. 2 zgrade odmah pored. Tako da, isto istakao bi i Bettinellija Markusa, koji je, evo, i dan danas se čujemo. Mislim, održavamo kontakt, sad su mi trebali neke karte za neke prijatelje. Za Nottingham Forest, stvarno on je da kažem legenda, stvarno je pravi momak i za atmosferu u ekipi i za sve držimo to kako treba. Vođa. Bravo. A sa Mudrikom priča o NBA-u i o tenisu, to sam čuo da je to najčešće priča sa Mudrikom. On je tenis, po ceo dan tenis, gleda tenis. Ja sam više za NBA, a on je tenis, samo tenis. Mi na večeri tenis gleda, ručak tenis gleda. Rekao, radi to gleda, ne znam, ATP 250, ne znam, prvi meč, kvalifikacije gleda. Bukvalno sve gleda, ja ne znam kako prati čovjek, ali dobro. Da li te pitao nešto za Novaka ili tako? Pričali smo malo o tome. Ja nisam toliko, ja gledam samo četvrtfinale pa nadalje. Novaka i samo Novaka i to je to, ništa više. A tu ima situacija jedna, kad smo u Americi smo bili, Novak igrao protiv Alcaraza, sad ne znam šta je to bilo. Mislim da je Roland Garros kad je osvojio... Alcaraz? Ne, Novak je Novak, okej. Protiv Alcaraza igra, mislim. Ili je Wimbledon bio. Mislim, ne, Wimbledon je, mislim, bio. I onda je tu bilo dosta Latinosa, svi su oni Alcaraz, ali opet
Onda sam ja došao, mislim da sam na 2:0, ja sam otišao, rekao kraj, to je to. Dolazim ujutru u klub nasmejan, oni, Novak je Novak. Stvarno legenda, to je. Kada već pričamo o Novaku koji ima nadimak Džoker, hteo sam da te pitam za drugog Džokera, da li je moguće, pričam za Nikolu Jokića, da li je moguće, Đorđe, da ti u Americi, u NBA-u navijaš za Boston, a ovamo imaš Nikolu Jokića? Ne, navijam za Boston. Denver. Ja, za Denver? Da, bile situacije, sad odu u Chelsea kad smo bili, ja svako jutro kad igra Nikola, kao Mudrik, što on je ručak večera, on gleda tenis, ja svako jutro uzmem šta trebam da jedem, doručak i samo naslonim drugi telefon ovako i gledam highlights Jokića i dolazi trener golmana Toni od Mauricija Pochetina i kažem, mi je da večer pre toga bila Liga šampiona, mene pitali si gledao Ligu šampiona, rekao ne, pa što ne pogledaš highlights, rekao gledam Jokića. Tako da, ne, pratim to stvarno, volim NBA i isto je bilo kad je Nikola igrao Denver, protiv Miami su igrali na finale, ja sam bio u Americi, tada je bilo isto nešto finale, ili polufinale Lige šampione, bilo ja sam gledao košarku. Tako da košarka mi je strast, da. Bio si na NBA utakmici? Gledao sam Boston, Philadelphia, prva utakmica, to je bilo pred 2 sezone. Boston, Philadelphia, tada je bila čast za Billa Russella. Dobio sam dobru kartu, to je bilo preko kluba, u drugom redu smo bili, sedao sam iza Paul Pierce-a, bila je negde ta slika. Mogu da nađem, možda si ti to iskopao, ali... Ako nisam, sad ćemo, Igore. Naći ću. Da, mislim, stvarno neverovatno iskustvo i oni isto to gledaju, to je za njih show, to je... Igrali baš Harden bio u Philadelphia, Embiid, on su zveri, ja kažem, ja pričam sa suprugom, teren izgleda malo. Bukvalno imam osjećaj, ne znam, Tatum 2 koraka napravio, pređe centar, on već diže za 3 poena i to je 8 metara i to deluje sve onako lagano, deluje kao da je blizu. A kad bi ti stao na teren da uradiš to, ne bi se dobacio do koša, verovatno. Pomenuo si Mauricija Pochettina s kojim imaš jako dobar odnos. Da li je istina, naravno ovo je sad šala, nemojte sad da shvatite ovo ozbiljno, da li je istina da te Mauricio Pochettino zvao kad je preuzeo Ameriku i rekao kakva je situacija s pasošem, jer ima šanse da braniš za Ameriku? Jeste, pomoćnik mi je njegov pisao i kaže javi se Gafi. Ja gledam, rekao, hoću, samo, pošto nisam imao broj telefona, rekao, samo mi pustite broj telefona, jer se ja čujem sa Tonijem. I tako, mislim, čujem se nekad, znaš, samo poruka kako si, šta radiš i to je to. I čestitke i to je to. Ako ispratio utakmicu, isto čestitke i to je to. I ja dobio broj telefona, zovem ja njega i on kaže, Petro, one question. Ja kažem, slušam Gafa. On kaže, možeš ti ja braniš za Ameriku? A to je još bilo pre nego što je potpisao. Ja rekao, ne mogu. Kaže, pa kako ne možeš igrati si tamo? Rekao, igrao sam godinu dana, rekao, nemam ništa, rekao, nemam ni papire, ništa, rekao, i opet, Srbija, mislim, to nije ni bilo realno, ali svakako ne bi ni promenio da mogu, ali da, to je jedna zanimljiva scena. Kaže, mi pričamo nešto sad kao pravimo, još nismo potpisali ugovor, ali gledamo kao kakve situacije s igračima, na koga možemo da računamo, na koga ne možemo, i tako dalje, i tako dalje. Ja rekao, ne mogu, rekao, voleo bi s vama opet da sarađujem, rekao, ali ne može to. Možda ako jednog dana postane selektor Srbije ili u nekom klubu? Ili u nekom klubu. Pochettino je jako interesantan čovjek, jako interesantan trener. Imaš li još neku stvar kojom možeš da ga opišeš? Ili neku anegdotu ili doživljaj? On je bio prema tebi jako blagonaklon i voleo te i stvarno ti je dao i priliku za debi. Da, mislim da on ceni te neke... opet na kraju šta pružaš na terenu, to je najbitnije, ali ja mislim da kod njega, da on ceni stvari van terena dosta i kakav si ti. Meni sad, ne znam, ideš u teretanu ili radiš dodatno ili ne, nego stvari kako se ponašaš, kako se ophodiš prema, ne znam,
kuvarima, kako se ophodiš prema ekonomu, kako se ophodiš prema, ne znam, svim tim stvarima. Mislim da on to, nekako je to moj zaključak iz priče s njim, da on te stvari dosta ceni i da da, kažem, da, imao sam stvarno odličan odnos s njim i on mi je isto dosta pomogao, dosta mi je pomogao i imao je veliko poverenje u mene, jer ne znam koliko, to je bilo, mislim, Sheffield, možda su prošli još 2-3 utakmice i bio neki trening oporavka, igralo se na 3 dana i bio neki trening oporavka i on mene uzme i šetam mi sad oko terena i pita me šta misliš o ovome, onome, ja dođem posle toga pričam tati i on kaže meni, majste, pred 2 godine si bio u Čuki, 3 godine si bio u Čuki, sad te pita, gledao si Pochetina na TV-u, a sad te pita šta misliš o defanzivnoj taktici, da li može ovako, da li može, mislim, da li se, možda iz druge strane možemo to da gledamo, da li je onda, pošto on traži od golmana da stoji visoko, da želi linija da mu stoji visoko i od golmana i onda možda u nekoj pripremi je tražio, ne znam, možda ja da mu kažem ne mogu kafa, ne znam, nisam komforan da stojim visoko, da bi on možda spustio liniju ili kako god, ali ne, stvarno odnos odličan sam imao s njim i pokazivao mi je i dosta, kad odem kod njegu, pošto je trener golmana tražio da se javim pre nego što odem kući. I odem, pozdravim se s njim i koliko puta žena me pita, supruga, za koliko krećeš? Ja rekao, evo, oblačim se i krećem iz trening centra. I odem da se javim i onda ostane po još jedno sat i po vremena sedim u kancelariji i gledam snimke. Šta sam mogu bolje, gledam snimke treninga, tako da stvarno mogu samo da opišem jedan veliki gospodin i stvarno jedan fantastičan trener i svi igrači su imali odličan odnos s njim i znao je kako da kontroliši slačionicu i opet na početku je to bilo teško jer je bilo dosta novih igrača, ali na kraju smo, mislim, stvarno našao nam je neku pozicije svima kako se ko osjeća dobro i na kraju smo imali dobre rezultate, mislim da smo 5 ili 6 pobjeda na kraju imali vezanih, tako da imao sam osjećaj da bukvalno da koji god od igrača u svakom trenutku je mogao da kucne na vrata i da ga pita je Gafa šta ja mogu da uradim da igram, kako da se napredim, da kažite mi, ja ću to uraditi bukvalno, tako da sve najbolje mogu imam o njemu. Ti kažeš Gafa, tako si ga zvao, a... Pa to je kod njih nekako u engleskoj, valjda Gafer, ja mislim. Jeste, Gafer, da. Ali, hoćeš da nam ispričaš kako si dobio nadimak od Cola Palmera i kakav si njemu nadimak dao? Pa, to je bilo, pošto nekako smo se tako uvek hvatali da ručamo zajedno. Ja ne znam što meni je, ali volim cveklu da jedem. Nema nikakav ukus, ali volim. I ja uvek stavim malo, mesec, 2 dana, kako smo konstantno ručamo zajedno tamo u klubu, kaže meni, pa ti jedeš cveklu svaki dan. I on krenuo mene, ne znam, ja neku sliku sam izbacio, meni bitrut mi napiše. I tako je to krenulo i on mene kad god me vidi u klubu, isto tako, bitrut cvekla. I ja gledam neko šta sad ja njemu mogu da... I onda ja provalim ujutru za doručak, a dobro, to je kod njih tradicionalno, oni jedu pasulj. Da. I onda smo tako neko, ali opet stvarno... On tebe cvekla, ti njega pasulj. Ja njega pasulj, tako da... Ali dobro, to je bilo ona mala samo šala, ali ne, stvarno, kakav igrač. Da, ne vidim. Ove sezone šta radi, to je nevjerovatno. I samo mi reci još jednu stvar, izvini, malo smo odužili od Chelsea, ali mi reci, Thiago Silva, odigrao si značajan broj utakmica s njim. Kakav je, da li ste pričali neki put o utakmici Brazil-Srbija i da li ti je nešto naučio, da li ti je nešto rekao, on je čudesan igrač, jedan od najboljih u ovom veku. Pa nismo pričali o tim utakmicama, on je kao Nikola u košarci, čini se igrača boljima, tako da on isto, osjećam se prvog treninga, nekog onog taktičkog smo radili, mislim da on neki taktički trening je bio i mislim da je on bio u drugoj ekipi, to ne mislim da ga bio sigurno, mislim da nije igrao tu utakmicu i
I mislim, ja sam tek došao i on bukvalno, ne znam, izlazi linija, mislim, sad normalno ti kad pričaš ljudima ispred sebe, pričaš šta vidiš. On je vodio i mene i pričao i meni, izađi, stani tu, radi ovo, radi ono, znači bukvalno i kad nismo imali loptu i kad smo imali loptu, tako da da, on čini sve sa igrače i sve igrače oko sebe čini boljim i stvarno je ozbiljan profesionalac i kako brine o svom telu, ne čudi što igra, koliko ima, 40 godina, 39-40. I mislim da je, eto, prošle godine igra u Premier Ligi, najveći mogući intenzitet i najveći mogući nivo, mislim da je sigurno ima još 2-3 sezone u, ne znam, svaka liga je specifična i za sebe, ali ne znam, možda u Italiji ili u Španiji, negde da kažem da je možda malo intenzitet slabiji ili da se igra malo više taktički. Samo sam još jednu stvar htio te pitam u vezi sa Chelseaom što se nadovezuje. Kevin Hitchcock, je li se tako zove čovjek koji ti je bio trener u New Englandu? Da. I on je bivši golman Chelsea. On je bivši golman Chelsea, da. I on je odbranio penal protiv Newcastle. Da. I ti si odbranio... Isto levo, sve, ista slika. I ti si odbranio penal protiv Newcastle i on je bio na utakmici na kojoj si ti odbranio penal protiv Newcastle. Da. Sve je, znači, bukvalno... Eto, s njim imam stvarno isto dobar odnos i... Da li te on preporučio možda u Chelsea ili kako je to išlo? Ne, Chelsea je došao u trenutku, bilo je prvo nešto Nottingham Forest interesovao, ali je klub iz MLS-a, New England je tražio, pogotovo što je u MLS-u, od sezone ide od januara do oktobra, novembra, i njima je taj prelazni rok na početku sezone duži, ne znam, tipa traje do, kad sam ja sam otišao u martu, aprilu, tako mi do sredine aprila negde traje i onda na leto opet imaju nekih 3 nedelje opet da kao naprave opet taj neki manji prelazni rok. I problem je bio u tome što oni nisu mogli da nađu zamenu adekvatnu, a mi smo bili tad 3. 4. gajali smo ambicije da možda napadnemo i titulu, mislim da je bilo teško, što su stvarno bili dosta kvalitetnih ekipa i u tom trenutku je i Messi došao i Inter Miami, onda je Columbus Crew posle osvojio, ali opet bili smo 3. 4. igrali smo, imali smo dobre rezultate i oni su gajali nadu da mi možemo da uzmemo titulu, ali opet i tražili su veliku svotu novca da ukoliko neko hoće da me kupi, to kad kažem, to je 25 miliona. I onda mi u tom trenutku za golmana iz MLS-a, da ne znam, Nottingham Forest dođe i plati 20 ili 20 miliona, stvarno bilo nerealno i onda je tu bio veliki razmak u tim ciframa i onda se posle pojavio Nant, koji isto nudio opet dobro obeštećenje. Mislim da bi to bio najskuplji transfer, najveće obeštećenje koje su oni dali za nekog igrača u istoriji kluba i opet New England nije prihvatio, ja razumem to, mislim svakako na kraju ih hvalim što nisu prihvatili i onda smo pričali, posle toga je trebao sam bukvalno da potpišem nov ugovor i sa suprugom, oni su bili na nekoj utakmici jer je u tom trenutku je bilo malo, ajde da kažem, ovde kod nas u medijima i mediji su to preneli kao ja nisam trenirao, svađao sam se, to nije istina, ja sam sve radio kako treba i na kraju je bilo radim zbog sebe, ali da kažem negde možda nisam bio mentalno spreman jer sam htio da se vratim u Evropu i mislio sam da je Nant pravi korak, da dođem korak iznad MLS-a, da dođem da odbranim pa posle ili Premier Liga ili ne znam, možda neki bolji klub u Francuskoj. I eto, to se nije završilo i s suprugom sam isto bio, negde smo večerali malo, ajde da izađemo iz kuće, jer u tom trenutku ja ti kažem, rekao samo da odemo, da ne sedimo kući, jer ako sedim kući u stanu, samo mi dolaze misli, samo se nerviram. I ja na Instagramu ulazim ne znam ni što sam ušao, u request, one poruke, i vidim poruku od Marka Dmitrovića. Mislim, ja njega lično ni ne poznajem, dečka, niti sam imao priliku da ga upoznam, ali zahvaljujem mu se ovom prilikom, stvarno. I on mi piše, kaže, ali možeš da mi daš broj telefona,
Ben Roberts koji je sad kao koordinator za sve golmane u Chelsea-u mi traži tvoj broj telefona. Ja rekao mogu, mislim, ali imam mu dobro telefon, ja nisam očekivao ništa, mislim sad tu da će nešto se desi, možda samo neka, oni imaju neko interesovanje da pokažu i to je to. I onda se to sve tako izdešavalo, Courtois prednje ukrštene, Kepa je trebao da ide u Bayern na pozajmicu kod Tuchela, to se nije desilo, onda je pre toga Mendy otišao u Arabiju, Chelsea je bukvalno ostao bez golmana, kad se onda otvorio Real Madrid za Kepu, kad se Kepa otvorio Real Madrid, on je mislim, to je njemu, mislim, san, i on je otišao u Real Madrid i onda bukvalno u Chelsea-u nije bilo golmana i onda je došao Robert, on je potpisao, bukvalno, mislim, par dana pred prvu utakmicu i eto, tako se sve to meni nekako izdešavalo i otvorilo da oni su imali plan, to jest njima je bio plan da oni možda mene kupe, pa da me ostave još 6 meseci i onda da se ja na zimu priključim njima, ili da me možda kupe i da me pošalju negde drugde na pozajmicu. I eto, međutim, eto, tako se sve to izdešavalo brzo, oni su pokazali, oni su hteli su da plate, klubovi su se našli i dogovorili su se oko ceni, mislim, normalno meni kad je došao Chelsea, to je to kraj, idem u Chelsea, nisam razmišljao sekunde. I imate jako zanimljivog vlasnika, volio bih da napravim, Igore, volio bih da napravim priču o Tedu Boyliju, koji je vlasnik američki, ima nekoliko klubova, interesantan je čovek, ali hteo sam te pitam za New England i MLS, ti si hteo kada si razmišljao o odlasku iz Čukaričkog, hteo si i razmišljao si o nekom klubu bliže u Evropi. Međutim, stigne New England, pap, Boston, nema ni direktan let. Znači, i to ima da se putuje. Ali si rekao da želiš da, negde sam pročitao, si rekao da želiš da vidiš nove stvari i da je to možda presudilo, da si hteo neko novo iskustvo i nešto neobično. Pa, da, pre toga je bilo, pre nego što sam dobio tu ponudu, bilo je interesovanje, ne znam, klubova Belgija, Francuska, ali opet to nije se desilo i bilo je, ja mislim, za Lyon je nešto bilo čak i to kad se nije desilo, to je bilo leto, ja mislim, pre nego što sam ja otišao, to kad se nije, meni je bilo, ovo je moguće, neću otići nikad, neću napraviti taj korak i jer su stvarno ljudi iz kluba i svi su i verovali i branio sam i dobro, ali opet eto, nekako se nešto nije dalo, verovatno je Bog imao drugačiji put za mene. I stigle ta ponuda iz MLS-a, kad je mart je bio, mart-april. I ja kad sam došao kući rekao mojima i tada, devojci, rekao, gde ćemo, rekao, da idemo. To je bivše devojci, sada supruge. Ne, da, bivše sada supruge. Iste devojka pitanje. Da, šalim se, znaš, moja bivša devojka sada supruge. Kako se zove, da je bilo kao gde ćemo sad, mislim, to je i daleko, pogotovo mami kad sam rekao, gde ćeš 15 sati, ne može. Bilo ne idi. Isto tata, ne idi. Ja ne znam, nekako uveče, kad legnem da spavam, ne ide mi se. Onda se ujutru probudim nekako nove energije, ide mi se. Pa onda ne znam u toku dana kako ne ide mi se. I bukvalno u toku dana 5-6 puta promeni mišljenje. I na kraju, eto, seo sam nekako sam sa sobom, bilo je tvoja odluka, oni su me posavetovali, ja sam rekao, ok, idem. Jer sam hteo da opet napravim opet taj korak i meni najveći zašto ja nisam hteo da idem tamo je bilo da li je MLS liga praćena i da li ja odatle mogu da odem, opet da se vratim, ne znam, u Evropu, jer u tom trenutku, to je bilo pre 3 godine, i dalje se o MLS-u pričalo kao ligi gde idu igrači na zalasku karijere da naprave neki marketing, da klubovi naprave neki marketing, da oni potpišeš neki ugovor, da uzmu nešto para i to je to. Uživaju u životu da, ja kažem, navodno igri bez pritiska i to je to. Međutim, ja kad sam, iz istog kluba je otišao Matt Turner u Arsenal u januaru i oni su mene dovodili kao zamenu
I ja sam negde, ok, ako ja mogu da odu u Arsenal, ako ja odbranim, ok, ne mora to da bude Arsenal, Chelsea, Manchester, ali može da bude opet i neki klub u sredini tabelu u Premier Ligi ili gde god, eto kao što je Nantes ili samo da odem da napravim neko novo iskustvo, da branim dalje, da se unapređujem i to je to. I isto je to što je Milovan rekao, sam fanatik nekako sportski centar, pošto su oni sportski centar napravili godinu dana pre nego što sam ja došao, sve novo je bilo. I onda sam ja gledam, rekao, to je to. Rekao, imam sve, sad je sve na tebi. I eto, nekako se odlučio za to, onda opet i tada devojka, mi smo samo bili godinu dana zajedno i onda je i s njom sam pričao, rekao, ili ideš sa mnom ili je to, mislim. Jer ne mogu na daljinu sada, ona je ovde, ja sam tamo i ne vidimo se 6 meseci, ja volimo se. Mislim, ok, svaka čast, neki ljudi mogu to i ta ljubav na daljinu, ali nekako meni treba da je neko pored meni i ta konstantna podrška. Tako da, ona je rekla da, idemo, mislim, idem s tobom i to je to. Tako da, eto i to je neću biti sam, svako ne bi bio sam ili neko bi od mojih bio tu, ali opet, eto, ona je bila tu konstantno uz mene i stvarno bila, mislim, i dalje podrška, tako da to je nešto što je odlučilo, imao sam sve i onda kad sam otišao tamo video sam, skroz se razuverio da mislim da i ljudi dalje imaju mišljenje o MLS ligi, da je to liga koja, da Amerikanci, ja kažem, ne igraju fudbal. Ali da se to izmenilo? Mnogo se to promenilo i koliko oni ulažu u sportske centre i u terene i sad sve više i više stadiona, ima novih stadiona, fudbalskih stadiona. Ja sam igrao to je stadion Patriotsa, Žilet, pošto isti vlasnik, porodica Kraft, igrali smo na Žiletu i uvek je bilo, to je dobra poseta, oko 30.000 ljudi, ali ti to ne osjetiš dole kad si na terenu, jer to je stadion od 70.000 stolica, tako da ti to ne osjetiš kad si dole na terenu, ali ne znam, kad smo igrali protiv Columbusa, smo igrali LAFC, dosta tih klubova, ima nove stadione od 20-25.000 i kad odeš tamo, kad je to pun stadion, stvarno je atmosfera dobra, pogotovo kad igraš protiv, ne znam, klubova Texas ili Kalifornija ili koji imaju malo više tih, ajde da kažem, latinosa navijača, gde je taj kor navijača više iz malo latinski klubovi, tako da stvarno je lepo igrati i mislim da, evo, bio sam u Premier Ligi prošle sezone, pre toga sam bio u MLS-u i mogu da ih poredim zato što je tvoje samo da razmišljaš o fudbalu, ni o čemu više. Znači, samo imaš sve uslove za trening, imaš sve što ti treba, tvoje je samo fudbal i to je to. Ok, nije to taj nivo kao u Premier Ligi, ni sportski centri, ništa, ali oni, ja mislim, to da uzimaju odatle samo u nekoj nekom manjem obimu. Razvio se mnogo MLS i juče su objavili da je postignut rekord, 11 miliona gledalaca je bilo na utakmicama i to je rekord od osnivanja lige, a ima još 16 mečeva do kraja regularnog dela, tako da je to jedna stvar. Počeli smo nešto od ovog, evo, baš intervjua, počet ću da stavljam na preporuku jednog od pratilaca, izvini, zaboravio sam kako se zove, da postavljam, ako hoćete postavljate pitanja, i danas smo sat vremena pred početak ovog snimanja, danas ćemo ga i emitovati, dakle 8. oktobar, postavio sam i nekoliko ljudi je postavilo zanimljivo pitanje, mislim da se dečko zove Nikola, on je postavio prvo i zahvalnost na tome. Da li možeš da uporediš šta je ono što u Srbiji može da se promeni nezavisno od novca, a video si u Americi, Engleskoj ili Francuskoj? Neka stvar u vezi sa organizacijom, na treningu ili tako nešto slično, a nije u vezi sa novcem, ako me razumeš, ako sam dovoljno jasno postavio pitanje. Ne, mislim što se, opet za neke naše uslove, u Srbiji mislim da je, kažem, što se tiče plate igrača, sad nisam upućen koliko, ali mislim da stvarno igrači zarađuju mnogo više sad nego, ne znam, pre 10 godina kad su igrali.
ali mislim da sigurno šta je kao pre 10 godina, to su tereni i mislim da je to nešto što bi moralo tereni, sportski centri, ne da to bude na tom nivou, kao što je, ne znam, opet i u MLS-u je, to je u Premier Ligi je to ono krajnji nivo, u MLS-u je malo ispod, ali opet mislim da svaka ekipa može da ima jedan dobar teren za, ne znam, trening i da je, ja mislim, teren dobar. Opet, stadion i ambijent bitno je, ali mislim da je najbitnije teren i trava. Mislim da je to ono što bi morali. Mislim da bi i fudbal bio kvalitetniji i da bi se mnogo više lepih akcija i lepih golova i na kraju krajeva i trenerima bilo bi mnogo lakše da uspostave neku igru koju oni žele, jer sad fudbal ide u tom smeru da svako želi da igra i svako hoće da igra, tako da mislim da to nešto što bi mogli da naprede. A reci mi, da li ima neka stvar u vezi sa organizacijom, na primer oporavak, koliko se pažnje obraća na oporavak, da li, na primer, da li su treninzi duži, da li su kraći, da li je veći intenzitet, da li je manji intenzitet, da li se radi na nečemu posebnom, kad saznajete, na primer, sastav ekipe, ne znam, takve neke stvari? Pa mislim da ne znam, ja sam bio u Čuki, mislim tamo u Čuki nisam upoznat sa situacijom u drugim klubovima, ali uvek smo vodili računa i što se oporavka tiče, imali smo stvarno sve što je potrebno za maksimalni oporavak. Opet na kraju je bilo na tebi, da li ti želiš, opet to je nešto što sam isto kako mogu brže da se oporavim, da šta mogu da, mislim, isto i to je narukvica, ta isto ona prati šta ti prija telu, ja to ne verujem, ali prati, eto. Nisam nešto kao da verujem u to, samo pratim, ali da se vratim na temu. Da, stvarno imali smo sve što je potrebno za oporavak, od masaže, hladna, topla, hladno toplo bure, ne znam, čizme za oporavak. Sad imali smo, nema to u klubu, ali smo imali, uvek fizioterapeuti su, kako se to zove, kako se zove ono kad uđeš hladno? Kriokomora, da. Nismo to imali u klubu, ali smo išli i tako da smo imali sve stvari za oporavak. Jedino što je bilo možda taj, da kažem, teren za trening, jer smo uvek tražili kako da očuvamo glavni teren da bude dobar, pa smo onda trenirali i dalje treniramo na lokomotivi, tako da da, to je nešto što bi možda samo unapredio. Opet znam da za ove ostale stvari to je zahteva mnogo financija, od, ne znam, nutricioniste, hrana, doručak, ručak u klubu. To zahteva da imaš i sportski centar i evo, na primjer, ovo što je TSC napravio. Opet to je, ne kažem da svaki klub treba da ima tako, ali mislim u nekom možda manjem obimu da bi to moglo da se napravi i kod nas. Još jedno pitanje je postavio jedan momak, čiji udarac ti je bilo najteže da braniš na treningu u karijeri? Znači, protiv ekipe s kojom si igrao. Ko je imao taj udarac koji je bio onako najteži, najizazovniji za odbranu? Saigrača neki. Saigrača. Da. Ako se setiš se. Da. Ne znam, iskreno. Može... Pa nek bude Mudrik. Mudrik. Da. On leva, desna. I Palmer. I Palmer. Da. Teško je čitati, pošto je bukvalno samo stopalo uopšte ne okreće telo. Teško je čitati i onda u tim nekim 1-1 situacijama i zna i inteligentan i pametan i onda traži rupu na tim nekim skraćenim igrama kako može da je bukvalno šutne ili kroz noge ili da isto ima dobru levu nogu pa onda skloni pa šutne, ne znam, levom iznad glave. Tako da
možda Palmer je to Mudrik. Mudrik što se tiče tih tehničkih stvari, leva, desna, to je stvarno, ja mislim da on ima potencijal da bude jedan od najboljih na svetu, ali opet mislim samopouzdanje i da će to svakako doći. Njega sam upoznao pre 2 ili 3 godine kada je bio Šahtir na priprema u Turskoj, pa imam i fotografiju s njim, i tad se već govorilo koliko je, i on nam je napravio problem, s reprezentacijom, Mudrik. On je isto fanatik ozbiljno. Jel da? On je gori od mene. Jel da? On je, ja ne znam, u teretani, pošto sam tu teretanu koju sam ja koristio, tamo u Londonu, on je isto teretani, kad god sam otišao tamo, on je tamo. Znači, ne znam, termin oko 4-5 popodne, uvek je tamo bio. I kondicioni trener je tu, on plaća kondicionom treneru, svom kondicionom treneru stan, plaća sve, bukvalno plaća mu stan, sve plaća on, tako da u istoj zgradi žive, ne u istom stanu, ali u istoj zgradi žive, komšije su, tako da on, došao mu je tomu, ja mislim da mu je to drugar iz detinjstva, s kojim radi u Šahtjoru, pa i pre toga su se družili i onda to tako nekako, ali mislim zver. Kada pričaš o komšijama, sa Sašom Lukićem si šetao često, zato što ste blizu u Londonu bili. Mejtić. Pa da, Sali i ja smo živjeli blizu, bukvalno samo preko mosta. Pa kad smo imali vremena, družili smo se, evo sad sad dok je bio ovaj prelazni rok, pa dok sam ja bio malo rastrojen, baš smo dosta vremena provodili zajedno. Izlazili ručak, kafa, večera, tako da Sale stvarno odličan momak. Dobar je Sale. I htio sam te pitam, pomenuo si to sada, da li iz ovog ugla misliš da je i klub postupio, deluje iz ovog ugla kao i da je i klub postupio ispravno, kao da si i ti postupio ispravno tom odlukom i tim dogovorom da odete u Strasbourg? Pa da, ja sam u tom trenutku, kad su oni meni sve to saopštili, pošto je pre toga bio neki drugi plan, oni su prvo rekli da oni računaju na mene da ću ja biti tu, da Robert ima prednost zbog te igre nogom, ali da ću ja biti tu i da ću ja biti u kombinaciji. Onda sam ja mislio, ok, opet i, ne znam, došao novi trener, ja i za 6 meseci ću se unaprediti kroz trening, možda neću imati dovoljan broj utakmica, ali ću opet imati utakmice, ima i Carabao Cup, ima i Liga konferencija, ima i FA Cup, pa ću onda za 6 meseci možda, ne znam, skupiti nekih 10 utakmica i onda ćemo u januaru, ali opet svakako bit ću bolje jer ću biti u tom sistemu. I klub je fantastičan, igrači su odlični, treneri odlični, tako da... I mislio sam da, opet, prihvatio sam nekako to, možda ok, neću braniti, ali opet bit ću tu, drugi sam, napredovat ću i kroz trening ću probati da se dokažem i da postanem prvi golman. Međutim, klub, oni su odlučili da nekako odluka trenera je bila da možda ja u tom trenutku sam ja bio daleko te neke njegove filozofije i da se nisam uklapao u taj sistem, a on je želeo da na svakom mestu ima po 2-3 igrača koji u svakom trenutku mogu da se bore za mesto i da budu u konkurenciji za tim. I onda sam ja opet ok, ajde kao dokazat ću se opet kroz trening, međutim desila se ta neka povreda, imao sam neki bloš pokret sam na treningu napravio i ne znam sad, nešto se oko meniskusu, nije meniskus, ali se nešto oko meniskusu upalilo i koje je izazvalo je otok, imao sam blagi otok na kolenu i onda sam 7 dana nisam trenirao, mirovao sam, pa su oni baš to je bilo, ne znam, 3 dana pred put u Ameriku, na američku turneju, onda sam 7 dana nisam ništa radio, pa sam onda primio plazmu, pa sam opet 7 dana
radi oporavak i onda bukvalno kad sam bio spreman za trening bilo je 3-4 dana pred kraj priprema i onda smo odlučili da ni ne idem na pripreme i eto, to se tako sve izdešavalo, oni su među vremenu tih 2,5 nedelje već doveli drugog golmana, tako da negde možda i nisam nimao šanse da mu ja možda negde da promeni mišljenje, jer se ta povreda desila posle 6 treninga možda koje sam ja imao sa njima. Jer sam malo kasnije, 3 dana sam kasnije krenuo zbog, dobio sam 3 dana duže zbog evropskog prvenstva. I nekako smo tražili koja je najbolja opcija, ja sam želeo da ostanem u Premier ligi, međutim bilo je uglavnom, evo prošli prelazni rok, prošlo leto je baš dosta golmana i menjalo klubove i eto, malo pre sam nabrojao samo, ne znam, 5 transfera možda, a sad je samo par klubova dovelo golmana i menjali su nešto. Tako da bilo je tu nekih priča, Premier Liga, ali to ništa nije bilo konkretno i onda na kraju su oni meni rekli Strasbourg i onda ja kao nisam bio za to. Čekao sam iskreno da se može nešto u Premier Ligi, jer sam, mislim da imam kvalitet da branim tu i želeo sam tu da ostane. Međutim, sad iz ovog ugla mislim da je ovo možda čak i najbolji potez koji sam mogao da uradim, da odem da branim i da napredujem u tom smislu, a to je igranje nogom, jer stvarno igram u lep fudbal i dosta, ja mislim da imam najviše loptu nogama u ekipi. Ne, to je, ja mislim, podatak, sad evo protiv Lensa sam imao, ja mislim, ne znam, sigurno sam imao, ja mislim, najviše loptu nogama. Protiv Marseille nije bilo toliko, ali prvi trening, odmah čim sam došao i upoznavanje s trenerom i on mi kaže da si spreman da imaš najviše loptu u nogama. Ja se smejem i on kaže, ne, stvarno ozbiljan sam. Ja rekao, spreman sam. Tako da... Jako si srećan tamo, čini mi se i zadovoljan si i mislim da si zadovoljan i gradom i klubom, nekako mi tako deluje. Jesam, iskreno nisam očekivao to. Mislio sam da... Meni u tom trenutku, oni su meni rekli za Strasbourg početkom avgusta, pošto su isti vlasnici, ja sam rekao, nema šanse. I onda malo po malo krenula je sezona, pratio sam par utakmica protiv Montpellier i Rennes sam gledao i onda sam vidio i da atmosfera na stadionu dobra i da je i trening centar dobar i da opet imam sve uslove i onda sam posle neka priča s trenerom, on je insistirao i želeo je da ja dođem i bukvalno zvao, jel dolazi, jel prihvatio. I sad, opet, da se ponovim, mislim da je ovo najbolja odluka koju sam mogao da donesem i da ću biti za godinu dana kompletni golman i da ću se vratiti kao bolji u Chelsea i da ću onda opet se boriti za svoje mjesto. Tako da, da, i stvarno, ne, to je to, ajde završio bih to. Da. Teo sam za trenera da kažem, za Liama, da, mislim da ima ozbiljno potencijala da bude jedan od najboljih trenera na svetu. Stvarno je ne inovator kao Guardiola, zato što gaji taj sistem, ali mislim da može da bude, ajde da kažem, ne jedan od najboljih na svetu, mislim može da bude, ali da bude u najboljim klubovima na svetu trener. Ima filozofiju igre i tačno zna šta radi i tačno zna kako se višak napravi i dobro se spremi utakmica, tako da ima sve da bude. I što je po meni najbitnije da jedan trener ima, to je odnos igračima. A on ima grupu igrača gde ja sam sa 25 godina sad najstariji igrač u ekipi, od ekipa koja igra i ovih igrača što ulaze, samo je drugi golman je stariji od mene i još jedan igrač. Je stariji od mene. Mister, evo, Đorđe pravi pripremu da ima stabilnu situaciju u startnih 11. Ali samo ste da te pitam za Strasbourg. Naravno, nećete dugo zadržavati, već smo prebacili sat vremena, verove ili ne. I još na rođendan i tako dalje, još je lep dan danas. Reci mi, molim te, za Strasbourg,
kako ti grad, interesuje me, reci mi za Strasbourg, kakav ti je grad, kakva ti je liga, ja sam bio na nekoliko utakmica ove godine, bio sam u Lillu, bio sam u Lyonu, bio sam na stadionu Paris Saint-Germain ove godine, duše u Ligi šampiona, baš je, meni ta francuska liga deluje jako interesantno, gradovi mi deluju dobro, povezanost ovim, kako se zove, vozovima, ja to jako volim i tako dalje. Tako da mi deluje baš interesantno, vidim da su puni stadioni, vidim da napreduju. Da. Mislim da liga, da, dosta napreduje, evo i spomenuo si stadione, Strasbourg sad trenutno, imali smo baš pretprošle nedelje, smo imali, predsjednik je okupio sve zaposlene i nas igrače i ženski tim i predstavio nam je novi projekat, pošto se jedna tribina radi i trenutno je zatvorena, ali ove 3 tribine koje su u funkciji, stvarno atmosfera odlična i ovamo gde su nema treneri navijači, stvarno atmosfera je sjajna. I na drugim utakmicama i protiv Lila kad smo igrali, stvarno je bilo, atmosfera je bila odlična, tako da mislim da je u Lilu je olimpijski stadion. Jeste, u Lilu su igrali košarku i rukomet i tako dalje. Da, u Lilov stadion je stvarno odličan. Tako da, da, mislim da liga dosta napreduje, ima dosta dobrih mladih igrača. Eto sad je došao i De Zerbi koji je imao dobru sezonu u Brightonu i možda je opet došao u Marseille. Marseille igra stvarno lep fudbal. Evo sad i Monaco igra, opet i Strasbourg se digao, igramo i mi stvarno pobedili smo Marseille prošle nedelje. A te dve odbrane protiv Marseja, reci mi, ona je jedna kad se izvadio iz ugla i ona druga kad je izašla ispred tebe, kako to, ja sam gledao tu utakmicu, gledao sam drugo poluvreme. Dovoljno. Tu su bile te odbrane. I čujem se Smilon, kako je branio, čudesan je bio. Ali ona odbrana kad se izvadio skroz tamo dole desno. Pa, pomerio sam se, sećam se tača slik, pomerio sam se i nisam video loptu i onda ako vidim idemo na levu, a bukvalno ja mislim da sam napamet krenuo u tome, taj neki delić sekunde, samo sam se naslonio i on je to šutno tu je moj igrač onako stao je po sredini je bio i mislim da mu je ceo gol bio otvoren, to jest on je pokrivao tu, ali možda je moja pozicija bila lošija, da se ja bolje pozicionirao, možda bi odbrana bila lakša, ali nekako se ja pomerio, bio sam easy, eto ne znam, refleksno nekako, ili više bih rekao da sam možda nekako pročitao šut i intuiciju, da sam pročitao, možda negde sam se u tom trenutku naslonio i video loptu i eto povuklo me, tako da dobro, druga odbrana je bila, postavio sam se samo da, bile dobre utakmice, stvarno, bilo dosta. Ovo atmosfera je bila čudesna. Mislim da je to prva, mislim da Strasbourg nije pobedio Marseille, mislim 25 godina. Da je zadnji put pre 25 godina bilo. Još imaju i Rabiot, da, je došao. Rabiot, mi ono, ulazi Rabiot sa klupe, Kondogbia je igrao, doveli su iz Brentforda špica Mapei, ili kako god već nisi siguran, Greenwood, prvi put se susreo s tim da čovjek izvodi ulazne kornere i s jedne i s druge strane, i levom i desnom. Stane levo, pa onda ode s druge strane desnom, pa onda šutira u pripremi utakmice, kad sam gledao penale, šutira penale levom i desnom. Nešto tipa slično kao Dembele. Da, oni imaju odličnu ekipu i mislim da, te 3 ekipe su, opet Monaco igra sad lepo, ali Paris Saint-Germain, Marseille i Monaco, mislim da će tu biti borba za titulu između te 3 ekipe. Da, ja moram ti kažem da moje simpatije naravno tamo gde su srpski igrači, tako da je to jako bitno i naravno navijam i za Lyon, bio sam tamo, jako su me lepo primili, naravno zbog Nemanje Matića, koji igra čovjek. Nisam, oni su igrali. Čovjek igra, ali dobro, vidjet ćeš, bit će prilike možda. Gledao sam utakmicu protiv Lyona, bila je 4-3 su pobedili, 3-1 mislim da je vodio Strasbourg i na kraju 4-3 Lyon, prvo krenu utakmica, verovatno. Reci mi samo, opet trudim se da skratim, a da te sve pitam što me interesuje, MLS preporučio bi svakom mladom igraču da idu u MLS? Da.
mislim da ako opet nađeš dobar klub, ne možeš da nađeš, ako dobiješ ponudu dobrog kluba, gdje je dobar grad, ja sam imao sreću da sam bio u Bostonu i da je, meni je stvarno fenomenalan grad i malo mi nedostaje iskreno. Voleo bi da odem tamo, kako se kaže, prilika da odem na 2 nedelje, da opet vidim, imam tamo prijatelje neke i drugare s kojima sam i dalje u kontaktu, van terena s naši su ljudi, tako da ako ja mislim da ako nađeš dobiješ ponudu dobrog kluba i da je dobar grad, mislim da nema stvarno greške. Pa evo, ne znam, ja sam sad u Strasburu i opet juče smo putovali 7-8 sati, to je opet do Bostona smo putovali 12-13. Jer stvarno od Beograda je dobra konekcija letova, Pariz, Frankfurt, Minhen, Cirih i onda si do Bostona za 6-6,5 sati, 7. Tako da bi svakom preporučio iskreno. Meni je MLS, da kažem, promenio život. Mislim, na kraju vratio bi se na tata što i mama što su me savjetovali. Evo sad se tata šali, kaže da si u toj situaciji, kaže, mogo bi ponekad malo više da nas slušaš. Da. Ali kaže, ali u toj situaciji da si nas poslušao ne bi bilo možda ništa od ovoga. Tako da, rekao, dobro što te nisam poslušao, nastavit ću. Pre kraja, naravno, zahvalnost Mozartu, zahvalnost Vernjanu. Inače, od prošle nedelje postoji mogućnost, ako hoćete da platite članstvo, da donirate nešto za kanal, da bi otputovali jedan dan u Strasbourg, pa onda u London, da napravimo neku priču sa Đorđem. Jer imamo ponudu sada Monako, Saša Obradović nas je zvao, tako da, eto, to su neke stvari, imamo neke ideje, pa ako budete u prilici. Inače, steo sam samo još 2 stvari da te pitam. Courtois ti je golman koji ti je nekako, ne kažem idol, uzor, ali koji ti se možda najviše dopada i kojeg si najviše gledao, jel da? Da. Stvarno, sad sam baš ispratio, pogledao sam dokumentarac o, ne znam da si to video, na Prime-u je, ima 4 epizode oporavka njegovog prošle godine. Ali je retrospektiva cijele karijere i stvarno nekako kroz celu karijeru ga prate i titule i finala velika i stvarno mislim da je, ne znam, sa 18 godina, 19 uzeo titulu Gent ili Genk, sad nisam siguran, uvek mešam. Mislim da je T, ali mislim da je T. Igor, hoćeš da pogledaš? Mislim da je Gent. Nije bit, da, okej, ali stvarno ima čudo sa karijerom. Onda posle toga i onda Atletico Madrid finale Lige šampiona, pa finale Kupa, pa ne znam, posle toga Chelsea, Premier Lige, pa sad Real Madrid. Po mom mišljenju, čovek koji je zaslužio bio zlatnu loptu one godine kad su bili prvaci Evrope sa njim. Kad je branio kad je branio finale, neverovatno šta je. Čudo je branio. Stvarno, to je ta utakmica je po meni možda jedna od najboljih golmanskih utakmica kako jedan golman. To je mislim, savršeno, bez greške. I hteo sam da te pitam još jednu stvar. Ti si svojevremeno dobio nagradu kao jedan od najboljih igrača fantazija u Srbiji. A ne, dobio sam za kolo i za jedno kolo, a ne u Srbiji, u svetu sam imao. U svetu? Jedno kolo, valjda, ne znam sad kako je, da li top 20 ili top 30 igrača dobijaju od fantazije kao neke poklone, ali to je majica, privezak, lopta, mislim, sitnice neke. I ja nisam ni znao i meni stiže, mislim da mi je na klub stiglo. U Čuki sam bio i stiže mi na, dolazi mi ekonom i kaže imaš paket za tebe, koji paket, nisam ništa naručio. I on mi daje, ja otvaram fantaziji, ali povezao sam s tim i stojalo na papir. Ne znam koliko sam imao, ne znam, 140 i nešto bodo, 150 možda, tako nešto. Se sjećaš možda ko ti u tom trenutku donao najviše u tom kolu bodova? Ma ne mogu se sjetim sad, nema šanse. Mislim da sam imao, mislim da mi je, imao sam ja mislim i clean sheet, znači buku sve sam pogodio. I rezerva koja, mislim da mi jedan igrač nije igrao, ova rezerva koja je igrala, ne znam, clean sheet i asistencija, mislim da je defanzivac neki bio. Pa je onda posle bio
mislim da sam imao, mislim da mi je možda Bruno Fernandes donao. Ali nisam siguran. Nisam siguran, duplo kapitena. Aha. Igraš i dalje? Ne igram. Mislim da, ne sam pročitao kao da, mislim da kao mi valjda, ako si u Premier Ligi, kao ne možeš da igraš to. Mislim kao, ali nisam siguran. Ali ne igram, ali savjetujem drugare. Ja prošle sezone daj, rekao stavite, clean sheet neki dao napravim. Pa kad sam krenuo protiv Sheffielda, branio, svi odmah kupili, stavili, ja clean sheet, to majstore. Posle kako nije bilo, ajde bre majstor odbrani nešto. Trebaš nam na fantaziji, ali dobro. Želim ti mnogo sreće i mnogo utakmica bez primljenog gola u karijeri. Želim ti da ti se ostvari ta želja od sinoć. Želim ti srećan rođendan, želim ti mnogo uspeha u reprezentaciji u buduće. Nadam se da će biti prilike, jer reprezentacija je moja slaba tačka, jel da? Kao i mnogih od nas. Tako da hvala ti na vremenu, hvala ti što si došao na rođendan. Eto, ne znam, sve najbolje i nadam se da će biti prilike ponovo da se vidimo i zahvalnost Mozartu, Vernjanu, zahvalnost Milovanu na pomoći, ne znam da li bih još nekom trebalo zahvalim, Igor Geno, hvala što ste bili tu i eto, hvala na pitanjima koje ste postavljali i eto, bit će prilike u buduće i uvešćemo još neke stvari kao neke suvenire, nagrade i tako dalje i eto, počela je i pretplata na kanal, pa eto, malo razvijamo. To je to, hvala ti Đorđe mnogo. Hvala tebi da sam na pozivu, stvarno bilo uživanje, koliko je sat i po vremena. Da, sat i po. Sat i po vremena, mislim, proletela mi stvarno, tako da hvala ti puno i ništa, družit ćemo se opet. Hvala mnogo, pozdrav, sledeće prilike.